i obuhvata sve ono što je zakonskom regulativom dato da bude sadržaj izveštaja. Kao što možete da vidite u materijalu, u prvoj polovini godine zabeleženo je izrazito dobro ostvarenje prihodne strane budžeta. Prihodi su ostvarani sa 53,14% od ukupnih prihoda, što je za nešto više od 3% bolje nego što bi bilo idealno. Na današnji dan prihodi beleže ostvarenje od 78,49%, znači da je više nego bolje od idealnog, i najveće ostvarenje zabeležili su prihodi po osnovu poreza, a najbolje u celoj grupi poreskih prihoda beleži ostvarenje od poreza na zarade, tako da u ukupnom budžetu porez na zarade čini nešto više od 50% ukupnih prihoda. Normalno njima se finansira više od 50% rashoda. Da vas ne buni ovaj podatak od 42% ostvarenja, zbog uravnoteženog budžeta na prihodnoj strani dodate i višak prihoda iz prethodne godine od 450 miliona dinara. Možda nismo trebali da radimo procentualno tu, jer ti prihodi su obuhvaćeni u izveštajnom periodu i završnim računom za 2020. godinu, znači, ali pošto ih već imamo na rashodnoj strani, da bi bilo uravnotežen budžet, upisani su u tabeli. Najbolje ilustruje kroz izveštaj tačka 4, gde imate izvršenje i ostvarenje ukupnih prihoda i primanja, rashoda, izvršenje rashoda, gde stoji da je u ovom izveštajnom periodu ostvaren suficit čist, znači za ovu godinu od 211 miliona dinara, što je više nego dobro, i to ukazuje da će do kraja godine prihodi zabeležiti još bolje ostvarenje.